da bi slikari pomogli sebi i da, ukoliko nemaju baš dobar očaj za perspektivu, napravili sliku jednog grada, koristili su kameru obskuru. Ta kamera obskura im je pomagala da na platnu imaju zapravo sve parametre pejzaža nekog. Znači, oni su sitnim iglicama obeležavali na platnu gde se nalaze kuće, gde se nalaze ivice zidova, brda u daljini, da bi posle to islikali. U današnje vreme mi je ovo mnogo pomagalo. O njima ću ja detaljnije govoriti, ali ipak najveća zasluga i najveće pomagalo u ovom slikarstvu je fotografija. Ono što je važno prilikom korišćenja fotografije je da morate obratiti pažnju da fotografija uvek laže. Ukoliko gledate neku fotografiju u novinama, vama nikada neće smetati to što je jedna strana tela, ukoliko je telo u pokretu, manje. Je fotografija krivi lik, ali pošto vaš mozak neće uopšte reagovati i neće vam davati alarm da nešto nije u redu, vi ćete jednostavno pročitati taj članak, pogledati tu prateću fotografiju i nećete uopšte razmišljati da postoje neke nelogičnosti. Međutim, ukoliko tu istu fotografiju sada radite i slikavate, odnosno koristite motiv sa fotografije, morate strogo paziti. Jer ukoliko vi nešto naslikate, a ne primetite greške koje ima fotografija, kogod pogleda vašu sliku, reći će, pa vi zapravo ne znate anatomiju ili ne znate perspektivu. To je to na što trebate da obratite pažnju. Vi ćete zbog korišćenja fotografije imati problema sa ljudima koji nisu zainteresovani za to što radite ili smatruje to gubitak vremena. Oni će mu govoriti, pa ti gledaš i ti zapravo precrtavaš. Uvek i ranije u stara vremena ljudi su nešto gledali. Samo tada nije bilo fotografije. Danas vi gledate fotografiju jer vi da bi naslikali jednog slona, jednog konja, ne morate ispred sebe da imate toga konja ili slona. Ne morate dolaziti u zoološki vrt i da provodite dane i nedelje slikajući toga slona. Vi ćete napraviti fotografiju ili ćete naći neki od mnogobrojnih časopisa koji izlaze svuda u svetu, na svim jezicima sveta, o životinjama. I u tim časopisima uvek ćete imati izvanredne fotografije. Ja se, prilikom slikanja životinja, koristim fotografijama. U toku narednih emisija objasnit ću vam kako ćete promeniti pejzaž ili kako ćete promeniti boje koje su na fotografiji da bi ih uskladili sa pejzažom. To, verite, nije teško uopšte. Najvažnije je da imate volju, da imate jaku volju. Međutim, prilikom rada pojavit će vam se mnogo njih i mnogo problema da će neko gledati da vas odvoji od onoga što radite. Morate biti uporni, jer svaka upornost se nagradi. I kada budete napravili prvu vašu sliku, vidjet ćete koliko će se stvari promeniti. Kada tu prvu sliku vašu budete okačili na zid, vidjet ćete koliko ste zapravo našli jedan novi smisao života.